Grupa mladih ljubitelja fudbala skoro svakog dana organizuje treninge potpuno besplatno za decu mlađu od 16 godina. Deca Goraždevca koje treniraju opredelila su se na taj korak kako bi se odvojila od telefona i računara. Kako kažu, žele da vode zdraviji život. Simo Maksić, jedan od trenera, navodi da su počeli da se okupljaju pre mjesec dana, sa idejom da detinjstvo deci iz Goraždevca učine zabavnijim i zdravijim. Planiraju da obnove nekadašnji fudbalski klub Omladinac. Došli smo na ideju tako, sedeli smo i razmišljali smo šta bi bilo najbolje za naše selo, pre svega da ga oživimo, tako kažemo. Došlo nam je na ideju da osnovimo klub. U početku smo hteli da bude za sve, odnosno za sve godišta, da i stariji i mladi treniraju, ali pošto nismo u mogućnosti to da napravimo, odlučili smo samo za decu manju od 18 godina, 16 godina. Koliko članova broji klub? Pa trenutno oko 25 do 30 članova. Šta za decu Goraždevca to predstavlja ova prilika da treniraju? Pa sigurno da im znači dosta, jer pre svega mogu da izađu iz kuće, da se odvoje od telefona, mogu da se bave zdravim životom. Još jedan od volontera na ovim treninzima, Branko Zlatičanin, kaže da deci treninzi mnogo znače i da je ovo jedna nova atrakcija koja će pokrenuti omladinu u Goraždevcu. Kako i za mene, tako i za decu iz Goraždevca, ovo mnogo puno znači. Mi nikad nismo imali priliku da nešto ovako imamo u našem selu, malo selo, i ovo nam baš dosta znači da se mali pokrenu, kako i mi, kako, tako i mladi da se pokrenu, da imamo neku novu atrakciju ili nešto. Eto. Deca koja se trenutno rekreativno bave fudbalom u ovom klubu ističu da im je veoma drago što imaju prilike da treniraju i da više vremena posvete sportu. Mnogo mi znači zato što dugo nismo imali ovdje klub da bi trenirali i evo počeli smo. Prilika je prilika zato što ne samo što sam se odvojio od telefona, nego provodim vreme na polju i igram fudbal. Ova grupa omladinaca nada se da će klub uspjeti da opstane što duže. Iako bez financijske podrške, voljni su da nastave sa volontiranjem dokle god ima dece koje bi trenirala sa njima.